dragi moji, ne znam sa kakvim teškoćama, problemima i izazovima se susrećete, sigurno se susrećete, i ne znam šta vas u srcu opterećuje i muči, niti mogu znati kakve teškoće nosite na sebi, a svako od nas nosi nešto. Ali znam odgovor koji nam Gospod Isus daje za naše probleme. O tom odgovoru čitamo u Svetom pismu i to je veličanstven, mističan, dubok stih koji godinama nisam razumevala, koji me čak dodatno uznemiravao dok sam ga čitala, sve dok mi pametniji od mene nisu razjasnili pravu dragocenost ovog Hristovog poziva, i danas to želim da podelim sa vama. Možda će nekome značiti. U 11. glavi Evanđelja po Mateju, stih 28 i 29, Gospod Hristos nam poručuje: "Hodite ka meni svi koji ste umorni i natovareni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jar moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem, i naći ćete pokoj dušama svojim, jer je jar moj blag i breme je moje lako." Godinama sam čitala ovaj stih sa nerazumevanjem i kad god sam ga čitala, samo bih se iznervirala, odnosno osjećala bih se još komplikovanije i teže u vezi svojih životnih teškoća. Znači, dođite ka meni vi koji ste natovareni i uzmite jaram. Pa kako mi je to rasterećenje ako treba još dodatno da uzmem neko opterećenje, neki jaram? Imam svoje probleme, pritiskaju me moje teškoće koje nekad jedva nosim, a sad Gospod traži da ponesem i neki njegov jaram. I još kaže da je lak, ali jaram je jaram. Ja sam videla u selu šta je to. To je definitivno opterećenje i teškoće. I tako sam ja to razumevala godinama. A to je potpuno nerazumevanje, čak izopačenje ovog Hristovog poziva. U suštini nisam ni shvatala pojam reči jaram i smatrala sam da Gospod mene traži da nosim neko dodatno opterećenje njegove nauke, njegovih zapovesti ili nekih dodatnih teškoća koje on hoće da baci na mene, koje će me dodatno mučiti, učiniti robom i dodatno opterećenom. I mislila sam u sebi, pa moj životni jaram je dovoljno težak za moje snage, Gospode. Što moram još da uzmem i tvoj jaram i tvoje probleme? Jednostavno, ništa nisam shvatila kako treba. Da krenem sa objašnjenjem. Jaram je, verovatno ste to videli u selu, drvena naprava sa dva otvora koje se stavlja na vratove dve krave ili dva vola, tako da zajedno mogu vući teret. Prava vrednost jarma je da prepolovljava težinu, tako da svaka krava, svaki vo vuče po pola tereta, a ne ceo teret. Bez jarma bi samo jedna krava vukla ceo teret, a ova druga bi se valjda šlepala. Druga značajna karakteristika jarma je što fokusira krave da idu u istom pravcu. Bez jarma bi jedna išla na levo, druga na desno, i ko bi ih sastavio. Dakle, jaram omogućava kretanje u istom pravcu i prepolovljavanje tereta, dakle nošenje tereta po pola. Kad nas je Gospod Isus u ovom stihu pozvao da uzmemo njegov jaram, on nam nije poručio da natovarimo neke njegove dodatne teškoće i terete. Jer Gospod nema problema, niti teškoća, niti tereta, niti opterećenja. On nam zapravo poručuje da nas poziva da sa njim podelimo svoje probleme. Mi ulazimo u jaram sa njim i on će vući naše probleme zajedno sa nama. Dakle, olakšat će nam nošenje životnih teškoća. On poručuje da ako uđemo u jaram sa njim, on će uzeti naš stres, on će uzeti našu teškoću, on će uzeti naše probleme i poneti ga zajedno sa nama, nekad i umjesto nas. U svom veličanstvenom pozivu na olakšanje naših životnih teškoća, Gospod koristi tri glagola. Prvo, dođite ka meni. Dakle, to je neophodno da mi dođemo ka njemu. Drugo, uzmite jaram moj, to jest uđite u tim sa mnom. I treće, naučite se od mene. Dakle, učite kako ja to radim. On nam kaže da kad smo u timu sa njim, onda ćemo podeliti teret i vidjet ćemo koliko je lakše sa njim, koliko je lako biti u jarmu naših problema kada ih delimo sa njim. Kada smo u jarmu sa Hristom,
onda on vuče teret zajedno sa nama i krećemo se u istom pravcu, jer je to svrha jarma, da idemo istom brzinom i u istom pravcu tako da ne promašimo put. Ali, da bi se sve to ostvarilo, da bismo uzeli jaram, neophodno je primiti Gospoda u svaku sobu našeg života. Naravno, to je proces. Evo o čemu se radi. Naše srce, naš unutrašnji svet je kao kuća sa mnogo soba i često mi neke sobe ostavljamo zaključanima samo za nas i ne dopuštamo da tamo iko ulazi osim nas samih. Ja ne kažem da je to loše i ne treba da uđe svako u svaki deo našeg života. Neke sobe moraju ostati privatne, ali Gospod mora tamo ući. Nažalost, svaka soba našeg unutrašnjeg sveta, našeg srca, u kojoj nema Gospoda, ispunjena je strahom i brigom. Jer tamo gde je Gospod, nema ni brige, ni straha. Dakle, ako se u vezi bilo čega ozbiljno brinete i ozbiljno trošite svoju snagu na tu brigu, to pokazuje da još niste prihvatili Gospoda u toj oblasti, jer gde god uđe Gospod, tu zavlada mir. Tako nas naše brige i strahovi upozoravaju u kojim oblastima našeg življenja i razmišljanja još nismo prihvatili Gospoda Isusa i u kojim oblastima još nismo njemu predali kontrolu, već je grčevito držimo u svojim rukama. Nekad čak i ne znamo, nismo svesni toga da to radimo. I uostalom, to je proces. Potrebno je vreme, ali veoma je važno biti svestan toga da je neophodno Gospoda primiti u svaku oblast našeg unutrašnjeg života, u svaku sobu našeg življenja i gde imamo strah i brigu, tu još nema Gospoda. Gospod Isus je rekao da ga moramo pozvati da uđe u naš život. On neće da uđe ko neki nasilnik, nego mi moramo da otvorimo vrata i da ga pustimo da on dođe, da ga jednostavno dočekamo lepo da on uđe. I rekao je da stoji pred vratima i kuca. Tako piše u Otkrovenju, 3. glava. Evo, stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje glas moj i otvori vrata, ući ću ka njemu i večeraću sa njim i on sa mnom. I zamislite to blaženo stanje. Imati mir, da je Gospod tu, da smo zaštićeni. Ja sam to mnogo puta videla u životu raznih ljudi. Najfascinantnije mi je bilo, recimo, u slučaju jedne monahinje koja je živjela na strašno nepristupačnom i surovom mestu, od kojeg bih se ja plašila da budem i u toku dana, a ona je tu ostajala sama, tu je bio manastir. I ona kaže, neki put gledam kroz prozor i vidim kako prođu vukovi u sred noći. Pa ja kažem, pa jel se plašite? Ona kaže, ma ne, sa Gospodom se ne plašim ničega. Plašila sam se pre monaštva, sada ne. Razumete, to je to kada... A mi se brinemo oko nekih naših najobičnijih stvari. Ja se brinem za neke takve sitnice, neke put da se zapanjim. Dakle, ako želimo vidjeti život onakvim kakav on zaista jeste, a ne kakav se nama čini u bojama naših briga i strahova, onda je neophodno primiti Hrista u svoje srce i predavati mu kontrolu našeg života. To je blaženo stanje. Možda mislite da nemate takvu duhovnu snagu da živite u skladu sa Hristovim zapovestima i da je to teško za vas. Ali to je samo još jedna briga. Bog će vam dati ono što vam je potrebno samo ako imate iskrenu želju da živite u skladu sa njegovim zapovestima. Dakle, ma šta da je prepreka, samo imajte želju, Gospod će vam dati sve potrebno. Daće vam snagu, daće vam istrajnost i o tome nam je rečeno u 1. Petrovoj poslanici. Pošto nam je njegova božanska sila darovala sve što je potrebno za život i pobožnost, poznanjem onoga koji nas pozva slavom i vrlinom. To znači, dakle, poznanjem Hrista, znači shvatili smo da je Hristos spasitelj, da je Bog, Sin, da je On drugo lice Svete Trojice i On nas je prizvao ka Bogu Ocu, na taj način nam je intimno i mistično predato sve potrebno za pobožnost i život uopšte, koji je u skladu sa Bogom. I nema odlaganja da ćete to sutra ili kasnije. Sad je pravo vreme. Poznajte da ste stvoreni za večnost. Razumite i verujte da Bog želi da vam oprosti sve grehove, ma šta da ste činili. A neophodan je vaš udeo, a to je da
shvatite otrovnost greha, otrovnost za vas same, da se pokajete i promenite se i sve to ide lagano uz pomoć Božiju. Eto toliko od mene i želim svako dobro i svaki dalji napredak u Hristu.